Eto, počinje domaće prvenstvo, imamo neprijatan raspored na početku prvenstva, u prva četiri kola idemo na tri gostovanja. Uvijek je star domaćeg prvenstva i ta prva utakmica nešto što u dobroj meri opredeljuje i ambijent u klubu i nastavak sezone. Mi odlazimo na gostovanje Voždovcu. I vrlo dobro znamo kakvi su specifični uslovi na tom terenu na kome se praktično igraju samo te utakmice povišenog rizika i te utakmice često odu u nekom pravcu da odlučuje borbena želja na terenu, želja za pobedom, više nego neki kvalitet u tom određenom momentu. Sam tim Voždovca zaslužuje sam naš respekt. Uopšte taj klub koji je napravio jedan veliki iskorak i pomak u nekom prethodnom periodu izgradnjom stadiona, stabilizacijom tima u Superligi i dobrim rezultatima koje postiže. Mala su nepoznanica za nas u smislu tom da je Voždovac promenio praktično, pa može se reći skoro ceo igrački kadar tokom ovog leta i da nastupa sa jednom novom grupom igrača. Ima tu dosta kvaliteta u njihovim redovima i dosta iskustva. Gde prednjače u zadnjoj liniji na golu, pre svega golman koji brani mnogo godina u našoj ligi, Supić, pa tu je ispred njega Stošić, povratnik iz Francuske, veoma iskusan igrač u zadnjoj liniji. Tu je i Sinđić u veznom redu, doveli su Demjanovića iz Donjeg Srema u samom špicu napada. Tu je nekoliko mladih igrača koje ja sticam okolnosti poznajem jer su nekada bili u trenažnom procesu pod mojim nadzorom, kao što je Tripković, kao što je Dušan Pantelić. Tako da, kažem ponovo, tu je Obradović, ne bi nikako njega zaboravio, jedan od boljih levih bekova u ligi koji je bio u OFK Beogradu u nekom prethodnom periodu. Zaslužuju sav naš respekt, naravno, i očekujem neizvesnu utakmicu. Ono što je bitno, to je da Partizan startuje prvenstvo pobedom. To je imperativ u ovom trenutku. Sada, kada mnogi očekuju da vide neke naše slabosti, mi nismo poraženi u ovim prethodnim utakmicama, a ipak smo završili takmičenje u kvalifikacijama za Ligu šampiona i prebacili se u play-off Lige UEFA. I sada svi očekuju da vide neke slabosti Partizana, a na nama je da iskažemo snagu, zajedništvo i sve ostalo što treba da demonstrira jedna prava grupa momaka. U krajnjem slučaju, da ove pohvale koje sam izrekao na njihov račun poslove utakmice dobiju na težini i potvrdi, i da bez obzira u kom sastavu budemo bili, ali imamo nekih malih problema i pre ove utakmice revanša i pogotovo sada posle nje, izađemo i zabeležimo tu pobedu koja je jedini cilj i da prosto kažem počnemo prvenstvo na pravi način. Nema ništa novo da dodam, ne znam šta tu treba očekivati, znači da se kaže, napravio tu veliku grešku, prosto nedopustivu, prešao neku crvenu liniju, ne treba njega razapinjati kao što to sada vidim da se radi ovih prethodnih dana po novinama. Ja u tome da učestvujem ne pada mi na pamet. Mi ovde imamo neki svoj put kojim idemo i on će imati ovih dana razgovor sa čelnicima kluba, pa će se videti kako će dalje biti rasplet situacije oko njega. Nemam zbog čega da budem razočaran, pogotovo ne izdata i informacija, da ne ulazimo duboko u detalje. Znači, jednostavno, napravio je grešku, pa nisu dobre informacije s kojima si počeo pitanje do kraja, tako da u tom smislu i odgovor zahteva da uđemo u neke detalje koje nećemo ovoga trenutka iznositi. Tako. Da, nisam ja ovde na tuženičkoj klupi, pričamo o krivici, malo su to teške reči, pričamo o krivici. Znači, ne, nije tako u sportu. Baš nije tako u sportu. Tako da, ne znam šta bih ti rekao, odgovornost uvek postoji, odgovornost je na treneru, naravno za izbor igrača i izbor taktike i svega ostalog, ali mi smo jedini predstavnik Srbije u Evropi. Mi smo neporaženi u Evropi ove godine. Ispali smo na golu gostima, a igrali smo 55-60 minuta s igračem manje. I dalje smo u play-offu Lige Evrope, sa dobrim šansama da se u nju i plasira. Radimo u okolnostima koje nisu lake za ovaj tim. I sve to su razlozi zbog kojih ću ja čvrsto stajati iza tih momaka svih ovih narednih dana. Sada, to sam rekao i uvod ove konferencije, kada postoji jedna tendencija
da se pripremi njihova igra u play-offu Lige Evrope i na početku prvenstva na način da se stvara nekakav negativan ambijent oko njih. Pa kakav bi ambijent trebao se stvara oko ostalih klubova onda u Srbiji? Mi smo jedini koji smo i dalje u Evropi. I to u play-offu Lige Evrope. I ako uđemo u tu grupu Lige Evrope, za što živimo i radimo, to će biti podvig. Ja to znam zašto govorim. To će biti podvig. Bez obzira na stvaranje klime kakva se stvara u medijima. I ono što je za mene najbitnije u ovom trenutku, to je da igramo dobru utakmicu protiv Voždovca, a ne da pričamo o Ludogorecu koji je bio pre dva dana. Da li sam zadovoljan igrom Partizana? A mislim da je Partizan u obe utakmice bio jako blizu. Na korak do plasmana, bili smo hendikepirani tim crvenim kartonom u tom 40. minutu utakmice. Nije nas to demoralisalo. Uspevali smo da budemo na momente i opasni, što je normalno da možeš samo na momente da budeš opasan kada si s igračem manje na terenu. A ono zbog čega sam najviše zadovoljan i zbog čega čvrsto branim te momke koji igraju za Partizan u ovom trenutku, a to je način na koji oni igraju za Partizan. Oni ostavljaju sve što imaju u sebi na terenu, a okolnosti koji ih prate ni malo nisu laki. Pa imamo već duže malo problema s Andrejom Živkovićem. To, vi koji to pratite malo ozbiljnije i detaljnije znate, pratite tu situaciju još od početka priprema, pa je onda otišao od igra za reprezentaciju i tu je spojio praktično 4 utakmice za neke nepunih 2 nedelje. I praktično, da se ne bi, pošto se svaka reč shvata kao neki alibi i tako dalje, što meni ne pada na pamet, naravno, da radim, ali polupovređen igrao i ovu utakmicu, mislim da ćemo morati ga odmorimo za vikend. Pre svega njega, pre svega Andriju, a imamo još 2-3 igrača koji su onako pod ozbiljnim naporima, ali mislim da će svi stisnuti zube i izaći na teren u nedelju. Naravno da postoji neka mogućnost iznenađenja, ali upoznati smo i sa tim igračima. To su uglavnom sve igrači koji imaju već određeni rejting igranja u našoj ligi. Mala nepoznanica je igrač iz Makedonije koji je došao, ali prosto nismo imali da je priliku da ga upoznamo do sada. A zaočekivati je da bude u postavi. Ovi svi ostali igrači su nastupali u Srbiji u drugim klubovima ili su povratnici iz inostranstva i poznate su nam dobro njihove karakteristike. Kakav će biti način igre Voždovca, to je stvar opredeljenja njihovog stručnog štaba i u krajnjem slučaju uvek su ta prva kola nezgodna, nose neka iznenađenja u svim ligama na svetu, u prvim kolima se obavezno desi da poneki favorit kiksira, da neko ko je, ajde da kažemo, nije favorit pre utakmice napravi po znacima navoda iznenađenje. To je već postalo uobičajena praksa. To je sad pitanje ima li on snage za 90 minuta. Mislim, slažem se. Imao jako lep debi pred beogradskom publikom. Nije on slučajno doveden ovde, nažalost kasno je doveden. Evo, mi danas vršimo promociju 8. augusta, vršimo promociju Nenada Marinkovića. Kvalifikacije za Liga šampiona su prošle, domaće prvenstvo počinje za 2 dana, ali moramo se prilagoditi ovim uslovima koji vladaju oko nas i da izvučemo maksimum od svakog od igrača. Branko Ilić je kvalitetan igrač, reprezentativac, uložili smo puno truda da on dođe u Partizan, mislim da je deo svog kvaliteta on demonstrirao odmah na prvoj utakmici. I za koliko minuta je tačno spreman, pokazat će ove naredne utakmice koje dolaze. Pa može biti mala prednost. Može biti da ne bi sada bio kontradiktoran sam sebi. Govorio sam kada smo igrali s nekim prethodnim protivnicima da je njihova prednost što su u takmičenju u odnosu na nas koji nismo. Sada, ovo je mač sa dve oštrice, ovo sada trenutno u stanju u kojem se mi nalazimo. Svakako da je naša prednost što imamo 4 takmičarske utakmice u nogama u odnosu na naše konkurente. Konkretno govorim ovog trenutka o Voždovcu i to nije mala prednost, slažem se, a sa druge strane došlo je do jednog velikog emotivnog pražnjenja, što može da bude naša mana. Tako da, ukoliko svoje emotivne depoje napunimo pre početka ove utakmice i podignemo nivo motivacije na maksimalni nivo, onda svakako treba da nam bude prednost to što smo već u nekom takmičarskom ritmu. Postoji neka sprava za emotivno punjenje? Pa postoji više načina za to, ali mi ih nemamo mnogo na raspolaganju u ovom trenutku, ali nismo ni ostali skroz bez njih. Postoje
Zato i govorim na ovaj način o igračima u ovom trenutku, jer odajem im jednu malu vrstu priznanja, jer ja živim i radim s njima i vi koji ste oko nas, koji ste malo upućeni bolje, znate da je njihov odnos prema pre svega klubu, Partizanu u ovom trenutku jako pošten. Nema u ovoj podgrupi ni nekoga koga posebno želimo, ni nekoga koga posebno ne želimo. Mislim da je ova podgrupa onako ujednačena, neprijatna, u svakom smislu tu je predstavnik Turske, tu je predstavnik Poljske, Belorusije, Švedske, Azerbejdžana. Ne znam šta bih vam rekao, naravno već smo malo se upoznali sa tim mogućim potencijalnim protivnicima na nivou neke proste informacije. Kogod bude došao, moramo da igramo sa njim, to moramo da igramo dve utakmice, jednu u Beogradu i jednu na gostovanju. Tako da, kada dobijemo protivnika, onda ćemo da ga dobro izanaliziramo i da vidimo kakvi su tu, o čemu se tu radi, kakav je kvalitet konkretan tog tima, gde su prednosti, gde su mane, kao što to radimo i pred svaku utakmicu. I siguran sam da će to biti zanimljivo danas, verovatno i sutra i za medije, ali bih ja volio da ostane koncentracija igrača u ovom trenutku na ovoj prvoj utakmici.